Dobrodošli u emisiju Nikad nije kasno. Pozdravljamo vas tradicionalnim uskršnjim pozdravom. Hristos vaskrese! Vaistinu vaskrese! Da ste živi i zdravi! I večeras, podsjećam vas, emisija trećeg kruga. Mi smo spremni, naši takmičari takođe, sve bolji i bolji iz emisije u emisiju. A na čelu našeg žirija, nepromenljiv, kako reče Saša Žika Jakšić, naš predsednik premijer, Saša Milošević Mare. Dobro večer, dobro večer. Večera sa nama, pobednik Beogradske Štark Arene, Saša Matić. Dobro večer. Večeras imamo sjajnu gošću u žiriju, prvi put sa nama, pravo iz Makedonije. Aneta Micevska-Molika, dobroveče! Dobroveče svima! Naš četvrti član žirija i neraskidivi deo našeg folklora, veliki orkestar pod upravom Aleksandra Ace Sofronijevića. Muzička podrška, sjajna, mlada i Žika Jakšić se večeras božanstveno osjeća. Tako je. Još jednom, naravno, svima srećan praznik. A ja imam posebno zadovoljstvo. Prvo želim da pozdravim Anetu. Mnogo mi je drago, Aneta, što si večeras zajedno sa nama ovde. Za gledalce koji možda i ne znaju, mislim, bar po moje odluci jedinog člana žirija, ali mislim da sam dovoljno kompetentan da kažem da je najbolja pevačica trenutno u Makedoniji. Hvala. A to ćete naravno u toku emisije vidjeti i da sa apsolutnim pravom zaslužuje mesto u ovom žiriju pored Saleta i pored Maleta. Ali, drago mi je. Apsolutno mesto u ovoj muzičkoj podršci, da kažem, jednom skrivenom delu žirija, zaslužuje i moj dragi Petar Mitić i Stevan Đelković i Mira Aleksić i naravno Beki Bekić. Hvala! Eto, ja sam stvarno ponosan prvo na ovu emisiju zajedno i sa Draganom i sa Maretom i sa svim ljudima koji je rade. I stvarno sam ponosan što ovde u ovoj emisiji dolaze najbolji pevači. Molim vas, jedan aplauz. A mislim, šta da vam kažem. Evo, gledajte i učite se. Ajmo. Tako je, a vidjet ćemo šta ima da se nauči od našeg prvog večerašnjeg kandidata. Da vidimo ko je. Završila sam Pedagošku akademiju, ja sam po struci vaspitač. Moj hobi čitav život je pevanje različitih žanrova i dan danas se bavim time, to mi je preokupacija. Znači, hobi sam pretvorila, recimo, i u svoj posao. Ja moram da pohvalim majke mi tvoj izgled. Znači, fenomenalno. Hvala najlepše, hvala. Idi. A sa tom prizurom, i to moram budem iskren, ti si mi kao Mimi Mouse. Ne Mickey Mouse, nego Mimi. Znaš onaj crtani film? Znam, kako da ne. Znači, ja sam jedan miš. Mali, Mimi Mouse. Mišica, mišica. Mišica. Pa, gospodin Šilja, to primeti uvek. Oči crne, oči lažne, malo mi mira treba. Iza vašeg lažnog sjaja, ljubavi za mene nema. Baš nisam nekog takmičarskog duha, ali ne znam, ja zaista kad me bace u vatru, ja onda možda počnem i prosto negde imam potrebu da se borim. Umire noć, umire dan, umire ljubav, ja to znam. Ostaju vašna prstena dva, jedna žena razočarana. Slušao sam te kako si pevala. Ti se tako mazila kroz tu pesmu. Bilo je lepota i gledati te i slušati te, ali moram da ti uputim komplimente. Večeras mi izgledaš bolje nego u prvoj emisiji. Mislim, izgledaš kao milion dolara. Molim, pozdrav za ovaj styling. Hvala najlepše, pa trudim se. Sve sam bolja i bolja. Ona grani ja muga u mom telu zri. Jedan život je bez ljubavi, jedan život
Dobroveče, dobroveče. Srećan Uskrs svima koji ga slave i sve najbolje. Dobroveče takođe. Nataša, kako si danas? Odlično, kao i uvek, do sada bar. To je neki najnoviji sad styling, ili tako? Pa, uvek se menjamo. Eksperiment do kraja? Da. Šta si ti u horoskopu, Nataša? Škorpija, podznak lav. Odlična kombinacija. Za šta? Pa, za posao. Hvala. Za posao je to super kombinacija. Kažu su škorpije, ali dobro, ja sad ne bi ulazio u horoskope, pošto se ne razumem do kraja, ali kažu su to najbolji ljubavnici. Pa dobro, ako kažu. Pa ne, tako kažu, ja stvarno nemam neko iskustvo, pa onda ne mogu da potvrdim. Ali je interesantna priča kao priča. Sale, si ti čuo da za škorpije to? Ti si bik koji... Ja jesam čuo, ali to da ti nemaš iskustva, to baš nije... To nisi čuo. Dobro, nisi čuo ni da imam iskustva. Ok. Nataša, šta ćemo slušati, Nataša, večeras? Evo, večeras sam izabrala jednu lepu pesmu, Meri me Njegomir, da nije ljubavi tvoje. Jedno čekam da čujem, iz prostog razloga što nisam očekivao ovakav izbor. Samo izvoli. Hvala. Trebaš mi, trebaš u osvit zore, kada se misli sa tugom bore. Trebaš mi, trebaš svakog trena, jer ja sam samo žena. Trebaš mi, trebaš svakog trena, jer ja sam samo žena. Umrla ne bih da se ljubitku bijem, žednela ne bih da gorku vodu pijem, a v srce jadno stalo mi moje, da nije ljubavi tvoje. Umrla ne bih da sad ljubitku bijem, žednela ne bih da gorku vodu pijem, a v srce jadno stalo mi moje. Poznavalac muzike, stari. Evo, da li znaš? Znaš ovu pesmu, znaš? Kako da ne, ovo je bio hit, Merima Njegomir. Ja mislim da je 85. ili 6. A kompozitor? Zahar. Osob u glavi, kad mi se želja za tobom javi. Trebaš mi, trebaš svakog trena, jer ja sam samo žena. Trebaš mi, trebaš svakog trena, jer ja sam samo žena. Umrla ne bih da za ljubitku bijem, žednela ne bih da gorku vodu pijem, a srce jadno stalo mi moje, da nije ljubavi tvoje. Umrla ne bih da za ljubitku bijem, žednela ne bih da gorku vodu pijem, al srce jadno stalo mi moje, da nije ljubavi tvoje, da nije ljubavi tvoje. Jeli, Beki, ovo su bile pesme, ajde kažem. Ovo su bile, to je u stvari bio život, jer narod je volao da uživa, zato su se pravile takve pesme. A sam šta snimaju? Pa dobro, Trange, sam. Trange, da. Ali znači, opet pevaju ovo. Opet ovo. Kad sunce greje, kad mi se srce, život usmeje. Trebaš mi, trebaš svakog trena, jer ja sam samo žena. Trebaš mi, trebaš svakog trena, jer ja sam samo žena. Umrla ne bih da za ljubitku bijem, žednela ne bih da gorku vodu pijem, a v srce jadno stalo bi moje, da nije ljubavi tvoje. Umrla ne bih da za ljubitku bijem,
Naša Nataša ili Mimi Maus je bila sjajna. Saša, hoćeš ti da kreneš? Ja mislim, Nataša, da vi ne znate uopšte šta je to trema. Vi ste sjajni. Ja mislim da bi ja zafalširao da sam pevao večeras mjesto vas, ali vi to, vama to nije pošlo za ruku. Sjajno. O, hvala. Hvala lepo, Saša. Hvala najljepše. Dobro, sumnjamo u to, Saša, ali ajde, prihvatit ćemo. Molika. Dobro večer, Nataša. Dobro večer, dobro večer, Neta. Kako ste? Evo, divno. Imate emociju, to se čuje, snažan glas. Želim vam sreću. Hvala najljepše. Hvala vam. I predsjednik premijer. Pa prosto, Nataša je tako pevala da ono mini ne ide više uz nju. Tako da Maxi Maus je sasvim okej. Okay. Odličan izbor, sjajna pesma i sjajna interpretacija. Eto, to je hvala moj najljepše. Zaključak. Hvala. Našu Maxi Mimi, je li tako? Maxi Mimi je žiri maksimalno okuražio. E, sada, Žiko, da vidimo ko će u ovom revijalnom delu da se pridruži našoj Nataši. Pre nego što ja objavim ko će to uraditi, ja prvo moram, Nataša, kažem dobroveče, dušo. Dobroveče, Žiko. Vidi, hvala. Kume, Žiko. Ma, fali mi, ne znam šta ti kažem. Lepo izgledaš. Ali nekako mi fale i ono je... Evo, Žiko, ako prođem kojim slučajem u sljedeći krug, obećavam tu frizuru ponovo. Ako ne prođem, pa ništa. E, bravo. Taktički. Evo ovako. Dok si ti pevala, mi smo ovdje komentarisali i ja i Beki smo se složili da ovakvih pesama nema u posljednje vreme, ali smo se također složili da i svi mladi pevači koji snimaju ove trakalice, džiu-džici, karate pesme, opet kako god okreneš, moraju da se vrate na ove pesme koje su zaista lepe. U to ime ja sam siguran da se naša publika slaže sa nama, jer ovo je emisija koja promoviše lepu muziku, lepu emociju i lepe pesme. A večeras, dozvoli samo Beki, večeras na sceni kod moje drage Mimi Maus, pridružit će se moj dragi Miki Maus. Stevan Anđelković. Stevo, dobroveče. Dobroveče. Moram da ti se zahvalim što si me pozvao večeras. Uživam beskrajno. Vidi, Stevo, ovdje ja zovem meni drage pevače i zaista dobre pevače. I to znaju naši gledalci i zbog toga i gledaju ovu emisiju. Ti spadaš u red pevača koji su meni posebno dragi. Hvala. Posebno zbog toga što si bio u onoj prvoj čuvenoj sezoni Zvezde Granda gde sam ja produkcijski učestvovao na kraju krajeva, gde smo se družili kroz neke turneje. I toliko mi je drago što se, evo, posle koliko je prošlo godine, 12 godina ima i 13. 13 godina, evo, tu smo zajedno, moj Stevan Anđelković, koji je izvrstan pevar, znate, već ne moram da pričam ništa. E sad, Stevo, vidi, Mimi Maus je na bini. Ajmo, Steviće, na binu! Ajmo, rokeri! Evo ga ovaj pevački. A pesma se zove Lopom. Ajmo, rokeri, prži! Stevan mi se uozbiljio. Da? Uvijek je bio kao deterice. Stevan sad porastao, da. Sad je ozbiljan momčina, gledaj ga. Da.
isti za me. Uzet ću ti sve, uzet ću ti sve. Moja duša je na to navikla, baš ima što znam. Prevarit ćeš me kao sudbina starog loma. Budite ustaju! Ma bravo, kad se spoji ovako mladost i iskustvo, divno je. Sale, Molika. Pa evo, pred toga što dodam nešto za ovo pevanje, želim svima da čestitam ovaj predivan praznik, Uskrs, svi koji slave. Hristos vaskrese. Vaistino vaskrese. Ili na makedonski kažu vas Hristos voskresna. Što da kažem? Ili šta da kažem? Bili ste divni. Stvarno uživanje. Bravo. Raj za uši. Bravo. Nadam se da će tako i biti. Nataša, izvolite, pridružite se svojim kolegama. Stevo, ti kod Žike. A ja ću vas podsjetiti i na prijatelje emisije Nikad nije kasno. To je Vitalisove Nogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Prijatelj emisije je Urasar Forte, preparat od semena bundeve, obogaćen cinkom i vitaminom E koji pomaže u rešavanju problema sa uvećanom prostatom kod muškaraca. Urasar Forte sprečite da ne bude kasno. NET TV Plus, televizija za naše ljude u dijaspori. Gledajte najtraženije kanale iz Srbije, Bosne i Hrvatske na 6 uređaja u okviru jedne pretplate. Bez ugovorne obaveze i sve to probajte potpuno besplatno. Prijatelj emisije i Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Tako je. A nek ostane aplauzi za našeg sledećeg kandidata. Da vidimo ko je. Mene zovu Frank, kod mene u klubu. I to je po osnovu mog predsednika Risto Čokreva, predsednika rukometnog kluba Metalurga. On mi je taj nadimak dao. Po osnovu Frank Sinatra. Period života prošao mi je po noćnim klubovima, po diskotekama. Radio sam u pekari. Radio sam po struci koji sam radio, sam tešku građevinsku mehanizaciju, hidrauliku 7,5 godina. Samo pop nisam postao. Naći novu ljubav, novo nebo, i niko neće znati šta je s nama bilo. Zašto ti srce plati, a ja ću da pijem, ja ću da živim ovaj život svoj, baš kako mora. Jel Franki beš? Frank. To mu dođe od Frank, ono umiljato Franki, znaš kad ono. Frank, tepanje, da. Nena Strumički, Franki ti je paradajz, da znaš. Dao bi sve pariške kapije za onu staru ispred tvoje avlije. Ti samo javi, vratit ću se pješice odavde do tvoje ulice. Za ništa ne žalim. Srećan sam čovek i imam dvoje... kako ja nazivam, imam dva indijanca kući. Jednog indijanca i jednu indijanku koji... Oni žive za mene sad. Ja živim za njih. Jedini, o jedina, čita ti sa ustara. Volela bi, voleo bi da si tu. Dorečem svima, najpre oču svim pravoslavnim vernicima kroz ceo sve da čestitam Uskrs, srećan Uskrs. Na makedonski
srećan Velikdan v Makedoniju. Bravo. Dobro večer, Gorane. Dobro večer. Drago mi je što ste tuka normalno i ja što sam tuka zajedno s vas. Mene je poviše drago. Drago je oboma, tako da. Da, da. Eto, imamo... I on prevodio se. Da, da, da. Kako što vidov, znači, od prethodnite snimki, gledam дека сте искусен, мада што се познаваме, знам дека сте добар певач и не се сомневам во вас. Као што сме видели из ових снимака, без обзира што се познаемо, тако... Видим да сте добар певач. Мало улазиш у мој ресор, але нема везе, ајде. Ајде, Маре, помогни. Видимо да сте добар певач. Па ја ќе да преведам, могу ја да преведам. Шалимо се, наравно, али ја мислим стварно да веќина... Ми се толку добро разумемо со свима, тако да... Да, разумемо се сви. Ali neka, idemo dalje makedonski. Ja samo hoću nešto da kažem, da se izvinim Maretu. Pošto kad se kaže Mare u Makedoniji, onda to je ženski rod. Aha. Nagaleno od Marija. A kad se kaže u Srbiju Mare, onda je muški rod. A ja imam druga mog koji se zove Maro, dole kod nas. Dobro, što se izvinjavaš sad? Pa što sam te tri puta nazvao... Maro, brate. A ovdje je Maro kod nas nagareno od ženski rod. Od Mare. Nemoj da se izvinjavaš. Ok, hvala. I baš mi je drago i zadovoljstvo i hoću da pozdravim čoveka koji mi je dao snagu, znači da budem ovdje večeras. Pozdravim svog idola Saleta Matića. Živ bio, brate. Saša, svaka čast, brate. Također, brate. Nego ja moram nešto da te pitam sad. U prilogu si rekao da si radio svašta i građevinu i samo pop nisi bio. Mislim, prvo, neka su ti deca žive zdrava, ali kad si rekao imam dvoje, pa si malo tu zastao, kao da nisi baš bio siguran, ima dvoje ili još dvoje. Još negde neko ima. Kako si me pročitao, bogat? Baš me čudi da te on pročitao. Da, imam tu situaciju, šetam gradom pa pogališ neku malu decu, šta znaš? Gde si mali, šta radiš ovo? Zaglavio si naš. I to je to. Neka to vidi. Neka kažeš da stvarno moje se igraš. Sva deca su naša, Žiko. Sve su naše deca. Ajde te pitam sad. Evo ovako, hipotetičko pitanje. Sad recimo, evo, ti se pojavio, vidite ceo svet. I sad u ovom trenutku javi se neka žena, možda ti nikad, znaš ono, nešto. I sad, i kaže tebi, Frank, ovo te pita za sad. Ja se zovem, se sećaš pre... Ne znam, tamo 25 godina, ono kad smo zaglavili tamo, ono vidi, ne znam, ti kaj, ne sećam se. Pa kaj, vidi, sećam se, ne sećam se, ja da ti izvestim. I sad se pojavi, recimo, nije bitno, pojavi se neko. Dobro. I šta bi sad, kako bi se ti ponašao? Usvojio bi ga odmah, Žiko, šta da mu radim? A, bravo! Bravo! Naš je, bitno da je u porodici, razumem, bitno da je u porodici. A, bravo. Žile, a šta si ti rekao? Šta? Pa kad te pitala? Hipotetički, naravno. Pa neću mi da, pa naravno, vidi. Ja već imam dva sina. Pa naravno, pa kako, šta? Što kaže naš narod, dece i para nikad ostane. Bravo! Nikada. Bravo! Molim ja napol za našeg Frenkija. Fenomenalan duh koji nam dolazi iz Makedonije. Frank, večeras pevamo šta? Autobiografska. Zrno mudrosti. Jay. Idemo u orkestar, pali! Nisi ti sa mnom što sam lep, pusti da verujem u to, da ti se nešto na mom licu, na stoti pogled dopalo. Platit ću samo zaklači, da noćas poverujem ja, da ovom zemljom ko da je, koja bi sa mnom plakala. Seda glava, a ni zrno mudrosti, čik da vidim, ko će da me obavesti, da me ovo vreme prestiže. Seda glava, a ni zrno pameti, još te mogu
na rukama poneti i voleti kao niko pre. A pola veka sam ja daleko od tebe. A, Mirka, kako je ovo pesma? Odlična pesma i jako pristaje, jako pristaje. Tebe ovo ne možete pogoditi, pazi. Kako ne? Nisi ti sa mnom što sam sam, ništo mi pre te godine. Ja samo završim tamo, tamo gde srce vodi me. Platit ću samo, zaplaći, da noćas poverujem ja. Za mnom plakala sedna glava, a mi srno mudrosti šik ne vidim ko će da me obavesti da me ovo vreme prestiže. Sedna glava, a mi srno pameti još te mogu i voleti kao niko pre. Pola veka sam ja daleko od tebe, a pola veka sam ja daleko od tebe. Gorane, pre nego što krene žiri, ja ću vam reći da je muzička podrška sve vreme vikala bravo, bravo, bravo. Hvala. E, sada neka kaže žiri, opa, o, svezali smo se nešto, ne znam. Dragana, ova kalji, molim, molim. Dragana, čerkici, kažem, Dragana. A, dobro, dobro. Dragana, snimaš ovo, sine? Snimi Dragana, snimi Dragana. Kaže Stela, nikad nije kasno. Vidi kako smo se vezali, vezali smo se. A Uskrs, pa ti vidi sad. Pa da, na sveti dan. Doneće vam uskoro po jedno jaje, pa ovaj... Da se... Organizmu snaži. Da, tačno, tako je. E, a sada da vidimo, muzička podrška reče bravo, a šta kaže žiri? Monika, logično. O tebe da krenemo. Po makedonski. Po makedonski može. Gorane, bravo. Blagodaram. Hvala lepo. Me voduševi, stvarno. Samo me interesira vo koji del od pesnata se pronajde. Samo vo toa seda glava ili vo sve? Pa, ceo tekst jednostavno te vuče. A znači ima neko što plače za tebe? Pa ne, ako nema, onda ću i kredit da uzmem pa da plakim da plačem. Pa može i tako. Pošto seda glava, ali platit ću samo zaplaćala, ako nema pare, uzet ću kredit. Ja tako, brate, pa neko mora da plaća za tebe. Ja sam se pronašao u celom tekstu. Seda glava, imam sede sa strane. A još manje, a kako? Nema mudrosti, ništa, ali vidi, pesma je fenomenalna. Da, mene mi je mnogo draga ova pesna, tako da uživav. Hvala lepo, hvala Aneta. Mnogo mi znači baš od vaša crna. Sale! I tebi ova pesma, mislim, kada kažemo seda glava... Isto, oslikava mnogo toga sad. Koliko ima pameti i mudrosti, ima valjda još i ostalo. Ma vidi, čovjek možda bude pametan i sa 25 godina, ali mudar ne može. To je 100%. Znači, mudrost je u stvari pamet plus iskustvo, ali tu nikad nema kraja, jer se ona referenca iskustva uvek povećava. Tako, što smo stariji, to smo mudri. Ja samo hoću da kažem da Gogi ima izuzetnu energiju i mogu da kažem jedno veliko bravo i s obzirom čime si se sve bavio, da si se samo bavio muzikom, gde bi ti danas bio kraj, bio bi Frank Sinatra. Bravo. Hvala, Sali. Au. On mi još više znaši od tebe. Au. Obrate. Ali nikad nije kasno. Ali vidi, s obzirom... Pa zato se zove ova emisija da nikad nije kasno. Zato ti kažem, s obzirom na godine... Možemo slobodno reći, kao što bi rekao Miroslav Ilić, tek smo počeli.
Tek smo. Tako, bravo. Hvala samo. Gorane, ti si se meni definisao kao pevač koji jako dobro donosi tekstove. Znači, definitivno ti to radiš sjajno i hvala ti što si baš ovu pesmu večeras otpeva na ovaj dan. Hvala, Mare. Ja bih samo hteo da dodam na vaš komentar da nisam spremao ovu pesmu. Znači, hteo sam da pevam Taksimetar, vašu pesmu. Oho! Hvala ti na tome. Celu nedelju tu pesmu samo slušam i na telefonu i u autu i to. I hoću da kažem svaka čast i za tekst i za muziku i za krasnu interpretaciju. Bez ovog kolega, to bi bila jedna od pesama. To bi bilo to samo jedna od pesama, je li tako? Samo sam to hteo da kažem. Ovo je bila ona rubrika Hvalimo se, je li tako, Žika? Tako je. U prilog tome je za one koji ne znaju... Ali može nam se. A u prilog tome, to je, kada je Frank pomenuo pesmu Taksimetar, to je pesma koja je autorski učestvovao naš dragi Mare, a otpeva nam je, to je veliki hit Saše Matića, ko ne zna, ukucajte Taksimetar i čućete o čemu... Evo, Sale ukuca svaki dan po 20 puta Taksimetar, ovo je mali boj, što vozi taksi po Beogradu. Evo ga, Sale, tu molim, evo, to je ovaj mali rukometar sa 190 i kusur kila, koji je večeras tu na... Naravno, žao mi je što nije pored mene, jer večeras je ovaj sasvim malo drugačiji koncept. Nego, još jednu stvar, naša draga Molika, u stvari Aneta, ili tako? Aneta, kako hoćeš, može, i Molika može. U stvari, Molika, mi pominjemo Molika, u stvari Molika. Molika je u stvari ime benda gde si ti peo. Da, da. Ja ću vam reći onako najiskrenije, a sad ćete to vidjeti. Čućete jedan od najboljih vokala. Ne samo u Makedoniji, nego ovako malo i šire, tako na ovim prostorima. Meni je drago što je Aneta ovde s nama. Jedan veliki pozdrav za Makedoniju sa jednom predivnom pesmom, a pesma se zove... Nazad, nazad, Kalino mume. Eto, to je to. Molim vas, obratite pažnju na ovo. Bravo, izvolite! Ova žena nije svesna koliko sam se puta napio samo uz nju, njenu pesmu, njenu pravnje. Nazad, nazad, Kalino moje, nemoj da odiš po mene. Krajina si ima dva boka reka, neke možeš da ja pominam. Ja sam rena riba i pakaj tebe kad dojdem.
Ja želim samo još jednu stvar da kažem našim dragim gledalcima. Mi zaista u ovom trećem krugu, ovo ja mislim da je za naše kandidate prava muzička podrška. Nekad će neko od naših članova žirija i iz ove moje lepe muzičke porodice uzeti deo šova našim dragim kandidatima, ali ne zamerite, jer ovo su zaista vrhunski pevači i mislim da naša zaslužuje publika da čuje kako i vas, a tako recimo i o, recimo večeras Anetu Monet. Hvala. Bravo Aneta, izvoli kod svojih kolega. Srečno. Gorane, vi kod svojih kolega, vidimo se na kraju emisije. Nas očekuje sledeći kandidat. Šta nam je on rekao, šta nam je otpevao i zašto se plasirao u treći krug, vidjet ćemo sada. Svirala sam violinu, kao dijete sam počela plakati da će mi se vrati skrivit, jer mi to nije bila želja. Tako da sam odustala od te muzičke i danas mi je žao zbog toga. Možda sam trebala biti još upornija. Možda selit u veći grad, kontaktirat s nekim drugim, možda... Mislim da sam trebala biti upornija. Sve, sve me boli, a tebe, željo moja, tuga moja. Očekujem da će neki ljudi koji su možda zaboravili da postojim, da će me vidjeti. Pa će se javiti. Očekujem neke prijatelje, poznanike koje nisam vidjela dugo godina, da će me potražiti, da ću ponovo ostvariti neke kontakte s njima, upoznati nove ljude, jer u ovoj branši ne možeš upoznati lošeg čovjeka. Kako kao, da li ne zna li u moru? Kako kao, donese Dalmaciju da evo i ovim hladnim zimskim danima osjetimo i miris mora i leta. I bevande. I be... Dobro večer svima u studiju, dobro večer svima ispred malih ekrana širom svijeta i prije svega želim da čestitam svima koji slave danas Uskrs. Od srca vam želim sretan Uskrs. Hvala. Mogu li nešto da vas pitam? Izvolite. Pošto smo mi stari znanci još od prošli put, da vas pitam, koliko je trajalo putovanje ovaj put od Ploča do Beograda? Isto ono... Ovaj put smo malo manje biblioteka obišli. A što, išli ste avionom od Sarajeva? Ili? Ne, išli smo... skoro da je tako. Išli smo jednom drugom rutom zbog vremenskih uvjeta, da, ali... autoput, pa baš... Da, pa nisu interesantne biblioteke, ovo je malo... Tako je, tako je. Pako zapadnjačke. Ni ja te ne volim. Ove na pumpama, samo crteni romani, ništa. Ništa. Ništa, slikovnice, tako, slabo. Leona, ti radiš aktivno, imaš i svoj bend, koliko ja znam, je li tako? Pa da, imam, recimo to, bend u više varijanti. Tako je. Znači ima više kolega s kojim radimo, sad zavisno od prilike, od gaže, koliko nas trebaju članova, toliko se odradi. Uglavnom, ja i klavijaturista smo uvijek stalni, a ostali su po potrebi. Tako je, ja sam vidio raditi svadbe i proslave i tako dalje. Da. E, sad jedno pitanje. Reci. Bila je prva emisija, pa je prošla i druga emisija, ali tako? Jel ima neke promjene kad je, ajde da kažemo, posao u pitanju? Promjene su ogromne, puno je ljudi, stvarno, pogotovo ovaj put, širom svijeta i svih tih nekih krajeva, od Turske, Amerike, ne znam, Engleske, da ne nabrajam sada, su se javili, pa još uvijek to nešto malo je stidljivo, ali ja se nadam
da će ipak to urodit plodom kako sam ja i planirao. Znate šta? Bravo. Ja vam... A još jedno pitanje pre nego što zapovete. Recite. A nas gledaju Pločama, jer se neko iz Ploča... Kako da ne, kako da ne. I već su i pitanja na koji način da se prijave. Čak sam neki dan imala isto tako pitanje iz Zadra. A moja je preporuka svima, ali svima, da se prijave, jer ovo iskustvo, ovi ljudi, ova atmosfera, ovo se stvarno ne može opisati. Bravo, lično. Naravno. Stvarno. Evo, ja ću još malo pojasniti. Mi imamo naš sajt nikad nije kasno .tv, tv, nije kom, znači nikad nije kasno, i tu ima jedan formular za prijave. Nama se svake sezone prijavi od 800.000 kandidata. Mi naravno imamo neki svoj, da kažemo, neka pravila i mi svakako se prijavite, jer nikad nije kasno, možda ne ove sezone i sljedeće. A opet imam još jedno pitanje. Kako se osjećate ovdje u Beogradu? Fantastično. Fantastično, ali uvijek stvarno dobrodošli. Fantastično. Uvijek dobrodošli. Hvala. Hvala. E sad, ima jednu pesmu divnu, Krivi ljudi, Doris Dragović, orkestar. Izvolite, draga dušo, izvoli. Hvala. Ova scena je tvoja. Hvala. Radi sriče s naše sviće, sad se kaj vosak vlade. Nema više svitla znade, nema više kapi snage. Ja mi prođu, dani dođu, srce pušta na sve strane. Igne pozdravac od snoku, neki bivši dragi na me. Umorna sam da se meni sudi, a moju ljubav uzeli i potrošili. Život samo živi, malo ti malo cipla posudi, a moju ljubav uzeli i potrošili krivi ljudi. Ko si da mi tvoje priče, ovo malo duše cive, sve u ladni vitar ode. Malo tvoje riči vride. Umorna sam da sve meni sudi, a moju ljubav uzeli i potrošili krivi ljudi. I šta je život samo živi, malo ti malo svitla posudi, a moju ljubav uzeli i potrošili krivi ljudi. Evo, dalmatinski pop ima svoju neku draž posebnu. Možda najlepša muzika u staroj Jugoslaviji, u ovom regionu, hoću vam kažem. Vrhunski, životni tekstovi uklopljeni sa vrhunskom emotivnom muzikom. Stvarno je, ja se svaki put naježim i obožavam da slušam. Umorna sam da se meni sudi, moju ljubav uzeli
trošili krivi ljudi. Hvala. Bravo, Leona! Au! Au! Hvala. Sigurna sam da smo svi sad otišli malo na Dalmaciju. Ja sigurna sam. Ma ne, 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 nemojte se nadati. Ja sam sigurna. Sale. Ja vam mogu samo reći jednu stvar. Ja vam želim da pevate što više, da imate što više posla i da pevate samo u ovom proširenom sastavu. Ništa ovo. Hvala, Saša. Hvala, Sale. Molika. Leona, dobro večer. Dobro večer. Pa ja ću da budem kratka. Mogu da vas slušam i danju i noću. Imate tako milozvučan glas, tako lep glas. Tu prašinu što imate, to mi se sviđa najviše. Hvala. Hvala puno. To je to. Mare? Da, može se kaže i prašina, mi kažemo pesak. To je inače već nešto što je nam jasno da krasi vaš glas. I meni je ovo ubedljivo do sad najbolje izvođenje, Leona. Mislim, nekako ubedljivo najbolje. Hvala, Mare, najljepša. Ovo je možda bilo najbolje izvođenje, ali nas čeka možda još bolje. To ćemo videti i čuti, Žiko, zar ne? Divna pesma. Godinama. Molim vas, Stefane. Dođi, Stefane. Stefan koji će ostaviti svoju violinu. Molim vas, aplauz. Ajmo zajedno da uživamo, ovo je lepa noć. Izvolite. Miči u snama, jer ovo nije ni vreme, ni mesto za to. Nešto je u nama, do pola sveto, a od pola prokleto. Nije sreća, para puna vreća, to znaju oni što je imaju. Nema puta, od tijela do tijela, duše jedna drugoj putuju. Godina, ma varala si me, znaš kad i s njim i kako vatreno. Pogledaj, bez zadnji put bar to, nek bude fair, nek bude iskreno. Suda ne postoje, svaki naš korak je put koji moramo preći. Sve bolje za oboje, ako prešutimo ono što htjeli smo reći. Živi život između dva strana, bez je do treba predaga. Suti kakav će dobiti put, kad dobinem je vas koji nemaš tu korina. Kako natreno, pogledaj, ne zadnji put bar to, ne bude fair, ne bude iskreno. Godina, ma varao si me, znam kad i smije kako natreno, pogledaj, ne zadnji put bar to, ne bude fair, ne bude iskreno. Stefana. Bravo za našeg Stefana i bravo za našu Leonu. Leona, vidimo se na kraju emisije. Stefane, moraš sad violinu u ruke, ne zna se šta ti bolje ide. Izvolite, Leona. A nas
Vas čeka spremno sledeći kandidat. Zašto je on u trećem krugu, saznaćemo sada. Kao osoba sam jako dobar, srčan čovjek, razumiješ? I volim da pomažem drugima isto. To je 100% zagarantovano. Sedmostruki deda sa 47 godina. Fenomenalno. Rekao si da si se mlad udao. Ovo je oženio. Jesam. Udala sam se mlad. A ima to neka se kaže, znaš, ono kao nije se oženio, nego se udao. Jesi ti udao, jesi oženio? Pa ja mislim da sam se ja oženio. Imaš li mamu? Ljubavi za mene. Ne bi ništa želio da promijenim, za mene ovako dobro. Najvažnije mi je zdravlje, da imam u životu i da imam slogu u familiji, a sve će doći posle. Nemoj reći da ti što nije, što odlaziš i što kraje sve moj. Ne traži me, neću da te tražim, ja njoj idem, a ti idi njemu. U Švedskoj je ove godine bilo jako puno sunca, pa vjerojatno je malo potamnio. Opće, tamni ljudi imaju jako puno emocije. Zvijezda tjera mjeseca, zagoruda tjera, zavorica, volica, navorici, curica, bijelo li se umila. Dobar večer. Suljo, dobro večer. Prema ovo što sam čula kako vi pevate, iskreno da vam kažem, jedva čekam da vas čujem opet večeras. Ne sumnjam u vas. Želim sreću. Hvala. Ništa drugo. Bravo. Dundo, ja moram da te pitam, kako je sa tremom večeras? Trema je nula. Kako je te kad imaš tremu, a? Nema više treme, trema je prošla. A nema razloga, mislim, treći... Nema, tako je, bravo. Treći krug, pokazao si da znaš da pevaš, da samo trebaš da održavaš to, mislim, da si sjajan pevač. Hvala, kralj moj. I ja neću više pričam, hoću da zablistaš. Hvala. Šta pevamo, reci nam samo, pesma je... Utjeha. Utjeha, bravo. Utjehu, dajte mi utjehu. 1970. godina. Nije tačno. Je li? 69. 69. Eto. 69. Moram vas, evo. Sale zna sve. I Google pogreši ponekad. Seća se Sale kad sam ja prohodao, znaš, pa tačno zna. Ajmo, orkestar. Dragi naši prijatelji, još jednom da se vratimo na ovaj lepi praznik. Ovo je zaista pesma, ono, mezence, pićence, uživancija, orkestar, izvolite, utjehu, dajte mi utjehu. A utjehu ćete naći uvijek u ljudima koji su najbliži, koji vas vole, samo malo ljubavi i vere, i prave, lepe vere u ljubav i nema nikakvih problema, osmeh na licu, tako? Tako se nađe utjeha, ajmo! Pali! Za ljubav nevjeru.
crnu utjehu, hajte mi utjehu za dušu slomljenu, za ranu na srcu, za ljubav nevjernu. Beki dragi, utjeha i Dundo, moj prijatelj, inače je sa njim, dugo radim i fantastičan je, pravi profesionalac. Čekaj, a da li ti utjehu nalaziš u tvoje dve ćerke koje su uspešne? Naravno, uz moju porodicu, žena i dve ćerke. A zbog tebe pijem svake noći, jer ne straše naši topli snovi. Samo u stoplu stoji sveno cvijeće, kao spomen pokojale sreće. Utjehu, dajte mi utjehu, za dušu slomljenu, za ranu na srcu, za ljubav nevjernu. Dušu slomljenu, za ranu na srcu, za ljubav nevjernu. Beki, utjeha je gde? Porodici, u porodici. Onima koji te vole. Hvala Bogu. Da pozdravimo čerke, kako se zovu? Emilija i Sara. I moja Nada. I supruga Nada, tako? U toj tužnoj pjesmi tražim tebe, jer ja više nigde nikog nema. Ludam, tužan i proklijem dane, jest to sreće što stvoriše rame. Dušu slomljenu, za ranu na srcu, za ljubav nevjernu. Utjehu, dajte mi utjehu, za dušu slomljenu, za ranu na srcu, za ljubav nevjernu. Te čujem. Ja znam da vi živite u Göteborgu, a odakle ste iz Bosne? Iz Banja Luke. Vidi se, čuje se. Svaka čast, care. Hvala. Sjajno. Hvala. Aneta! Dundo, jel negde pevate? Jel imate neko iskustvo? Pa ja se bavim sa muzikom nekih 30 godina. Da, ne znam, zato pitam. Ali kao menadžer? Da, radim, radim. Zato što se čuje taj... to iskustvo u vašem glasu. Hvala. Želim vam najbolje. Hvala još jedno. Mare, izvolim. Krenuo si malo bojažljivo ponovo i onda tačno druga strofa, drugi refren i tako dalje. Sve je bilo bolje i bolje i na kraju si to, što kažemo mi u našem maniru, zakovao potpuno pesmu. Zacementirao. Kako zacementirao, tako je, Sale. Ima napretka u tvojim nastupima, to je jako važno. Ti pokazuješ da si briljantan pevač i da ćeš tek svoje najbolje interpretacije pevati u nekom sljedećem krugu. Ja sam siguran u to, a mene si, ako ti je bilo bitno, utešio definitivno. A sad ćemo da vidimo s kim će Dundo da se teši, Žiko. Pre nego što se uteši, ja moram da kažem, gde si Dundo, moj dobri... Evo me, tu sam, tu sam Žiko, tu sam kralj moj. Znaš kako volim tu tvoju energiju? I mnogo mi je drago. Ja se lepo osjećam kad sam u društvu sa takvim ljudima. Hvala. Sad imamo jednu fenomenalnu pesmu. Radi se o jednoj novijoj pesmi. Opet, pazi, mi ovde nemamo nikad u emisiji nikakve promocije, ali je pesma fenomenalna, a ja sam je možda
malo shvatio i lično, jer ima, reci Beki, kako se zove pesma? Pa svi, odmori se Mile, svi smo na neki način Mile. Svi nešto je to radimo kao što ti radiš, kao što Mare non stop radi. Kao Aneta, da, evo, kao Sale, ja, kao... Mare, i kažem, Mare, tu proći ćemo mladost u Grandu. Odmori se malo, malo. Odmori se malo, Mare. Pa, evo, evo jedna pesma fenomenalna. Beki, ne Bekić. Znamo koje mladosti pričamo. I naš dragi Suljo Osmanović. Zvani Dundo! To, kralju. Ali ja moram da kažem, ja sam došao u Grand da bi se podmladio. Čovjek je pomešao me sa nekim. Ajmo, rockeri, pali! Ajmo! Sebe ti ne paziš, nek sad radi familija, tvome srcu najmilija, odmori se žive. Sale! Mnogo radiš, kuće gradiš, a na sebe ti ne paziš, odmori se sale. Odmori se sa ljudima, uzmi vazduh u grudima, pusti neka drugi radi, a ti s vinom dušu sladi, odmori se žile. Svega imaš, Bogu hvala, deca više nisu mala, odmori se žile. Nisu, nisu mala, u gradu ti mladost prođe, evo Maro, starost dođe, odmori se Mare, odmori se Mare, odmori se Mare. Ovde. Nema veze, imamo kameru koja snima ovdje ovako frontalno, pa možemo i odavde. Vidite, naši dragi prijatelji, zaista dođe trenutak kada ova pesma zaista ima smisla. Odmori se, Sofro! Odmori se, Dragana! Pazi, mislim da je rano još za odmor, ali treba nekad i odmoriti. Treba nekad odmoriti. Vizi, vidi, ja kad snimam spotove, kad idem... neke emisije raznorazne i tako dalje. Nekad me to malo mi to i teško padne. Pogotovo kad se snimaju ti spotovi pa se to ostane, ne znam, 10-15 sati. Jedino kad me Žika zovne u ovu emisiju, nikad nije kasno, tu se da zovem rado, ono, jer tu, ono, to je ono, odmori se Sale, razumiješ. Ovo je emisija Odmori se dušu. Da vidimo ko je sljedeći kandidat. Ajmo! Bavim se molerajom, inače, mislim da sam sasvim običan. Ovo je prilika nekada pokažem da nešto znam više od samog tog moleraja, pa zato sam se i prijavio za ovu emisiju. Ispričaj mi tu situaciju, molim te. Sa gazdaricom. Neprijatno, stvari, nepristojno. Ne, to je nepristojna ponuda, nije neprijatna, je li tako?
A ne, bio sam mlađi, pa onda verovatno zbog toga, zbog... Čekaj, šta kaže ona tebi? Ti sve on... šta si molerisao, stan neki? Pa priče. Ne, kuću neku. Kuću, onda je, ona bila u kupatu, ja sam... Radili smo fasadu neku i onda ja sam bio baš u tom momentu na prozoru. Od kupatu. I? Ko momentu? Pa, i. Čekaj. I ona, ništa, i ona žena se kupa onako i... I vidi tebe i kaže... Naravno, nastavi da se kupa i pozove me. Da istrljaš leđa? Da. No tako? Pa. I ti kroz prozor? Nisi. Kako nisi? Pa nema love. Ništa mi više nije važno. Našao sam dobar bend. Želim samo da sviram, da se otkačim. I to je sve. Pa ambicija mi je iskreno da ovo sve, da otvorim jedan restoran i da u tom restoranu posle ovoga, eto, da nastupam tamo, ne samo ja, nego i ovi ljudi ovde koji ću već verovatno upoznati i doći do njih. Nisi valjda luda da se striviš, što si me prodala istočno od raja, a bar se nasmeši kada me vidiš. Do kraja. Stipe je bio super, pevao si srcem i stvarno je bilo baš dobro. Ja sam iznenađena, nikad nisam čula Žihu kako peva. Daje ti verse i noće, sve moje šale. Dobroveče. Ja se zovem Slobodan. Zovu me Stipe. To je već dovoljno, misliš, jel da? Pa, otprilike. Pa da, ja sam siguran. Imaš, da ne kažem, novi styling, odnosno vidim da je neka muka u pitanju. Pa ne, sapleo sam se. Ovaj sapleo sam. Jel ti najviše voliš onu pesmu Preskočiću tarabu i jarak? Ti si izgleda mnogo molerisao, pa si se izmalerisao, znaš, to ti je, znači, saplete se čovek i može, da, dobro. Stipe, kako živiš, inače, ili radiš nešto vezano za muziku? Kako napreduje na tvoja priča za restoran koji želiš da otvoriš? E, napreduje, ona napreduje jedino, ozbiljno. Dobro. Šta to znači jedino? Lokaciju imaš? E... Pa imam sponzora, to je najbitnije. Bravo za sponzora. Kako zove sponzor? Neću da ti kažem. Pa kaži da ga izreklamiramo. Ne smem. Ne sme, to je ono što su oni... Ženski je sponzor. Žile, on je ipak ušao u ono kupatilo, znaš. Ipak. Čekaj. Iz glizave pločice, znaš. Jel' se dolik za dugo godina, da. Čekaj, ako nije sponzor, onda je sponzoruše. Nije. Sponzor. Čekaj, šalimo se. Ja sam sponzorušao ovaj. A vidi, gledaj šta mi se desilo, vidiš? Dao si sve od sebe, vidi se. Dešava se, Stipe, šta da radim? Brate, sve za ljubav. Klizove pločice, dobro. Stipe, je li to ne utiče na tvoje pevanje, tako? Ne bi trebalo, ne. Dobro, sad ćeš biti malo statičniji na sceni, pošto ti čovjek poznat po energiji, ali sad svu energiju usmeri na svoje pevanje i reci nam samo šta ćeš pevati večeras. Kad mi dođeš ti od Olivera Dragojevića i... Kad mi dođeš ti? Bravo, jedna predivna pesma, ljubavna pesma. Ja, hteo sam nešto da vam kažem. Reci mi li sam. Treba da postanem deda. Da, to sam zaboravio da vam kažem. A stvarno, ozbiljno? Sad stvarno, da. Čerka mi je u petom mesecu, nadam se da je u petom. Ako nije, udavit će me. Tako da, A kako se zove? Aleksandra se ona zove. To je starija, mlađa Kristina. Bravo, evo, pozdrav, naravno, za Aleksandru. Bravo. A evo, njoj ću da otpevam ovu pesmu, u stvari njima. Pa neka to bude, a kad mi dođeš ti? Za unuče, pa da. Možda unuka ili unuk, ili tako? Mislim da će da bude unuk. Ajmo, orkestar. Thank you.
Pada noć, puna strepnje, nemam te tu kraj mene, a trebam te kao pjesnik svoju bol. Na srcu mi studen zime, na usnama tvoje ime, i samo čekam dan da dođeš mi. A kad mi dođeš ti, još smijeh vratiš mi, sva patnja i bol života mog će počnemo mi mirno živjeti. Moj dan nema kraja, a noću tebe sanjam, i samo čekam dan da dođeš mi. A kad mi dođeš ti i osmijeh vratiš mi, sva patnja i bol života moj će proć. Noćima bez sna ja tebe dozivam, da dođeš mi ti i kao svi počnemo mi mirno živjeti. Bravo! O, dragi Stipe! Još jedna himna emisije Nikad nije kasno. Ovog trenutka proglašavamo ovu pesmu u red himni ove emisije, a imamo ih već nekoliko. Ti očigledno imaš puno obožavateljki i obožavatelja. I ja tako sam da se mi za tebe ne brinemo uopšte. Da, ti imaš tu neku svoju liniju koja se očigledno ljudima dopada. Između ostalog, zato si s nama i večeras i eto, ja ti želim da budeš još koji put. Vidi, čim sigurno ti lomiš noge, vato, zbog žena, sve nam je jasno. Sve. Hvala. Sada, ja znam pesma koja ide. Pesma je fenomenalna. A pesma se zove Nije htjela. Izvini, pisao, ja moram sad da, ja moram sad reci moram sad da se da se nadovežem na tvoju priču. Kemal Monteno je bio moj veliki prijatelj. On je imao običaj da kaže: "Znate šta, sad ide jedna pjesma, znate, ja ću ono prvo nije htjela, a vi ćete na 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 na." E, to je to. Evo, Sala je već najavio pesmu U to ime. Evo, ja bih zamolio Sašu da se pridruži našem dragom Stipi na sceni. Evo, Anči, evo je moja lepa Ana. Evo, bravo. A zbog onog
Evo kad mi Sale kaže zbog ovog na, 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 na. Sad mi je pala na pamet. Aneta, molim te, ajmo i ti na binu. Ajmo i ja na binu. Ajmo Miru na binu, ajmo Dragana. Evo i naša draga Dragana gore. Ja neću pevati. Ponesi ta dva mikrofona. Dragana, ti možeš kod mene. Evo ja dolazim kod Mareta. Evo. Pošto je... Evo, sad ćemo im polako, ali dragi naši gledalci, evo vidite ovako. Sad ćemo imati... evo, imamo tri prelepe devojke na sceni. Molim, aplauz za Draganu, Anetu i Miru. Ajmo. Ostavila trag, shvatio sam, ali je bilo kasno, da joj nisam drag. Godine su ostale za nama, a svjetna polja mladosti sve. Ostao sam sam, ostao sam sam, jer nikad više vratiti se neće, nikad više nije. Još ne prestaje da voli, da voli nju. A nije lako naći prave riječi, ove noći kad se mijeli sve. Ostao sam sam, ostao sam sam, jer nikad više vratiti se neće, nikad više. Ostanite tu. Lepo vas je vidjeti. Stipe,
Bravo, majstore, bravo za izbor pesama, bravo za energiju i hvala vam. Evo, ja se nadam, dragi naši... I za ortopeda, bravo i za ortopeda. Da, bravo i naravno, dragi gledalci, uživajte. A mi, očekuje nas sledeći kandidat. Uglavnom me smatraju kao jednim društvenim čovjekom, veseljakom, koji je u svakom slučaju dobro došao u svako društvo, posebno gdje je pjesma, je li tako? Ja bih samo želio da pozdravim ne muziku, ne vas, nego sve ljude širom svijeta dobre volje i sve one koji grade mostove. Ja sam došao da ga napravimo odavde do Amerike, da ne moram avionom da letim. Evo ga. Bravo, Pera, dobri. Neću lijeka, ni ljekare, zovite mi ne imare, sazidajte most bez kraja, most do moga zavičaja. Na kako tebe zovu, kad te zovu Pero ili Miloše? E, vidite, tu imam problema. Eh? Ja kažem da izaberu šta više vole. Čovjek sa dva imena. Svuda se sunce rađa, lijepa svaka je zemlja. Kao što je Bosna moja, na svijetu ljepše nema. Divno ste pevali. Da mogu sada potpišem jedan papir da mi vi uvek pevate za dobro jutro, ja bih ga potpisao. Ma, hvala vam. Oko ho! Oko ho! Opa, Pero! Pa, evo, ako hoćete, možete me unajmiti. Mislim, ja pijam. Prvi cilj mi je bio jednom, pa makar nikad više. Vjerujte mi. Sad sam ovdje, sad hoću do kraja. Jedan dan života da ostane meni, i njega bi dušo poklonila tebi. A kad su sve stane, na njemu nek piše, žalim što se nismo voljeli još više. Neku dobro večer želi Pero Miloš. Miloše, kako mi je Pero? Pero je nešto umoran, pa ostaje kući. Ali da, vidite. A što ga niste doveli da bar peva prateći vokal? Situacija je ovakva. Budući da ja imam lijepu damu koja će biti sa mnom u duetu, nije trebalo. Odmah sam rekao, ostane odmori Pero. Međutim, šta se dešava? Imam ja još pratnje. Prvi krug kad je bio, suprost kažem, ideš i ti sa mnom, kaže, ma ne, neću ja to da se miješa, ne volim ja to. Drugi put opet, ne opet. Treći put, ona sama kaže, ide mi ja. I tu je. Čekaj, imamo slučaj. Pa bravo. Stavi, polako. Imamo slučaj. Čekaj, kako se zove supruga? Jeneta, Jenny, Jenka. Pa te, Jenny, čekaj, Jenny. Pa ajde, Jenny, ovamo, pa stani. Molim vas, pa kad se došli iz Chicaga, pa zaista nema smisla. A dođite, Jenny. Evo ruka. Pazite samo polako. Ne, siđite dole. Polako. Ovo je sportaš, nemojte imati problema. Sam bila sportista, ne brinite. Aha, evo, vi ste bila... Rukometaš. Jenny, how are you? Fine, how are you? I'm fine, thank you. I'm fine every day. Dođite, stavite ovdje u sredinu. Čekaj, dobro, neću ništa, nekaj dođe u sredinu. Šta ti... Ja sam malo zbunjen. Što se više pravda, sve su njivi. Čekaj, brzo igra. Dajte mi mikrofon, opa! To je baš bilo brzo. Ima, opa, idemo. Jenny, dobro večer. Dobro večer. Jeste, ugodno i lijepu večer želim svima prisutnima u ovom lijepom studiju. Čekaj, Jenny, je li istina ono prva emisija, ajde ti, Pero, idi ti tamo, a? Pa znate šta, u početku kad je on meni rekao da je pozvan da pjeva, a u stvari ja ću napraviti jednu digresiju prije svega ovoga događanja što se dešava sada. Ja sam nekako iz prikrajka, nenametljivo, ono kao vladari sjene, djelovala da on bude što dalje od mikrofona, od kafana i muzike. Pa, znam. Međutim, pojavi se, nikad nije kasno i ja tu više nisam imala ovaj... I ko će da ga spasi više, šta da radimo? I onda ste vi sad morali da dođete i vi i da... na kraju, kad sam ja sve ovo vidjela, ja sam samo sebi rekla, odnosno napila se ja vode sa tog ludog bunara i svi sretni, sretna ja, sretan on, svi sretni. A pogledajte, molim.
Drago mi je da ste došli ovde večeras u našu emisiju. Kako vam se sviđa ovde u studiju? Prelijepo. Ja došla u Hollywood. A ima, znači, kod nas Hollywood. Napravili smo mi Hollywood. Jeli, Pero, dragi? Miloš, Miloš. Izvinite, Miloš, molim vas. Da, budu problemu. Ali ja sam vidio koja se pesma sprema. Pusti me da je vidim. Reci, kako beše? Pusti me da je vidim. Draga Jenny. Da. Evo, idite kod... Šta vam to dođe? Za ova. Kod svoje zaove gore koju ja... Tu je moja sestra. No, toplo pozdravljam. I pozdravljam i vašu sestru. Hvala. Može jedan poljubac za vašeg muza kao podrška ovako javna ovde. Molim vas, aplauz. Dajte mi mikrofon. Ne daj mikrofon. Daj mi, Jenny. Ne da. Ajmo, molim vas. Evo, dragi naši prijatelji, jedna lepa noć. Lepa noć, puna lepe emocije, puna dobre muzike, dragih ljudi. Ajmo, ajmo, Pero. Živjeli. Doći ću jedno večer, kucat ću na vrata tvoja. I ako živiš sa drugim, znam da si u duši moja. Pusti me da je vidim, reći ću čoveku to. Sve što volim na ovom svetu, sad je u domu tvoj. Pusti me da je vidim, reći ću čoveku to, sve što volim na ovom svetu, sad je u domu tvo. Petre, kako ti se, kako se osjećaš u ovoj emisiji? Ovo te reći ovako iskreno, želim da mi je srce puno. Duga mi srce mori, nisam te video dugo. Mogo me kasnio život, što živiš sada kraj drugo. Pusti me da je vidim, reći ću čoveku to. Sve što volim na ovom svetu, sad je u domu tvo. Pusti me da je vidim, reći ću čoveku to. Sve što volim na ovom svetu, sad je u domu tvo. Šta reče Mira malo pre ti? Ma čovek izdi Drago Čolić, ali mi se čini. Kaže Mira, isti Drago Čolić. Da, ali svaka čast za energiju. Ako si drugo mila, vidjet ću na tvome licu. Ako te čuva taj srećni, bit će mi lakše u srcu. Pusti me da je vidim, reći ću čoveku to. Sve što volim na ovom svetu, sad je u domu tvo. Pusti me da je vidim, reći ću čoveku tvo. Sve što volim na ovom svetu, sad je u domu tvo. Hvala. Bravo, Miloše. Pera, neka odmorim, ali sada da čujemo ipak šta žiri kaže o Milošu. Sale. Ja ne znam, vi ste verovatno vežbali ovu pesmu, pa ste čak i neke trilere i ukrase skinuli tačno onako kako je Marinko pevao to neke 87. godine. Hvala vam puno, hvala. Aneta,
Miloše, dobroveče. Lijep dobroveče. Prvo da vas pohvalim. Znači, niko ne bi rekao da imate 59 godina. Hvala puno. Ne, to Pero ima, Pero ima, nema Miloš. A Pero ima 59. Miloš 60. A Miloš 60, izvinjavam se. Pa dobro, pa niko ne bi rekao da imate 60 godina. Hvala. Odlično pevate, glas vam je fenomenalan. Hvala vam puno, hvala. Odlično pevate. Miloše, slobodno poručite Peri da odmori još malo. Da nije trebao ni da dolazi. Što se mene tiče, on može da odmori recimo sljedeće dva kruga. Sad malo ti preuzmi. Eto, čisto meni je ovo bilo baš onako svežije, drugačije. Podsećate vas dvojice jedan drugog, ali nekako ta tvoja nova energija mi je sad jako prijela. Hvala puno. Hvala, More. Hvala. Ova nova energija će tek sad biti, Žiko, obnavljena kada dobije sjajnu muzičku podršku. Tako je, muzička podrška je uvijek ovde. Muzička porodica, muzička familija. Moram samo da napomenem ovu prethodnu pesmu, pusti me da je vidim, je komponovao naš dragi kompozitor Bata Đević, ali sljedeću pesmu koju će čuti sada, to je pesma Usto ljubim, medna usta, koju su otpevali Ceca i Keba. Pero, Miloše, mislim da bi bilo obojice da se skupite, jer dolazi jedna moja omiljena pevačica koja se zove Mira Aleksić. I treba će ozbiljna. Molim vas, izvolite. Evo, Miro. Udružite snage. Kavaljer je tu, izvolite. Bravo, hajmo. Jedno crno oko, leteo sam u snovima, visoko, visoko. Sanjala sam noćas, jedno crno oko, letela sam u snovima, visoko, visoko. Prelepa pesma i svaka čast za takmičara. Gosti, osjećaš ovdje? Ja večeras fenomenalno, uživam, stvarno, kao da sam u nekoj kafani, kao da sam u nekom provodu. Plakalo je jutros, jedno crno oko, tonuo sam u ponore, duboko, duboko. Plakalo je jutros, jedno crno oko, tonula sam u ponore, duboko, duboko. Usu ljubi, medna usta, eh, ljubavi, željo pusta. Usu ljubi, medna usta, eh, ljubavi, željo pusta. Bravo, duo, bravo. Aha, da, može, može, kako da ne. Duo, Miro, izvoli kod Žike. Miloše, Pera je kavaljer, Pera će to da uradi, naravno. Poštovani gledaoci, a mi smo došli večeras do posljednjeg kandidata. Ko je to, vidjet ćemo sada.
veliko ime nisam postala zato zbog moje velike treme. Između ostalog pevala sam i drugu Titu u Sloveniji na brdu u Kranju. Kako je reagovao drug Tito na te pesme? Znači, bio zadovoljen. Ured lagana, no neka urekla iz daleka da se promeni. Vezat će ko moja ruka, crven konac oko struka, da me oženi. Jedno pojavljivanje, da se pojavim bar jednom, za ostalo ćemo da vidimo. I da mi ostane uspomena, da moja deca imaju iza mene, eto da kažu da je ipak na kraju, recimo neke svoje karijere, bar nešto uspela. Pre nego što dođeš ovde za Čika Žiku, onu pesmicu. Ajmo prvo tu pesmicu. Traktor, traktor, traktorče, vozi Žika, motorče, vozi Žika, kola fina oko tamarina. Joj, duško! Cveće mene, mene kivi, da sam najlepša. Leno, i jesi najlepša. Dobroveče, Hristos Voskres. Vajstina Voskres. Pozdravljam sve u studiju, sve ljude širom planete. Znate šta, pošto ste vi pozdravili sve, ja sad... Hoću vama da kažem da vi pozdravite od nas i od mene ono malo zlato, lepo. Leno, srce moje, tu je zlato. Pa verni pratilac pa, moj. Pa nego kako, pa prati baku. Pa normalno, ne može ona bez mene, ali ja bez nje. Hoćemo pevati nešto, Leno. Leno. Ma Leno, dođi Leno. Pa evo, pomoći mi, ajde ja da ne trčim preko. Dođi srce moje. Ajde, ajde, izvedi Leno. Evo, kada je Saša... Pa evo, Leno, ide sama. Pa bravo, Leno, duš. Pa zna put. Pa da. Dobroveče. Zdravoče, sreće moja. Lako si. Jel ima neka nova pesma za Žiku, kaži ti meni? Nema. Nema danas. Jel ima neka za nas, Leno? Jel imaš neku drugu pesmu, Leno? Ali ćemo zajedno. Zajedno, ajmo. Može. Ajmo zajedno. Irino, čebarijerino, čebarite lađraš čirino. Irino, čebarijerino, čebarite lađraš čirino. Bravo, srce. Bravo, naravno, i za svu pametnu decu ovog sveta. Bravo, Leno, dušo. Leno, hoćeš ti ostaviti svoju baku? Da ona nama otpeva ili ćeš ostati sa njom? Ostaću sa njom. E, možeš ti da igraš nešto tu. Ostaće sa njom. Evo, pazite, dragi gosti, ovo je malo nepredviđena situacija, ali, evo, Leno, ja ću ti doneti mikrofon, pa ćeš ti malo pevušiti uz baku, jel važi, Leno? Ti ono što znaš, ti ćeš malo pevušiti. Eto, to je to, to je to. Evo, jedan, molim vas, duet, baka i unuka. Ajmo, aplauz. Hvala lepo. Bako, pomozite nam, koja je pesma u pitanju? Zelene su oči tvoje što su nekad bile moje. Lena ima plave oči, je li tako? Jeste, Lena? To su nijanse u pitanju. Tako je, ajmo!
prođe godina, u suzama još te čeka tvoja voljena. Idu dani, idu noći, prođe godina, u suzama još te čeka tvoja voljena. Nema zelenog, pa ne vidim kao nekad pogled oka tvoj. Pada lišće, menja boju, nema zelenog, pa ne vidim kao nekad pogled oka tvoj. Ubiti se trag, vrati mi se, još te čekam, uvek si mi drag. Gde si sada, što te nema, ubiti se trag, vrati mi se, još te čekam, uvek si mi drag. Čekajte, žiri, pre nego što čujem vas, moram da čujem Lenu. Kakva je baka bila? Dobra. A dobra. Sad izvolite vi, žiri. Ajde, od koga ćemo? Ajde, vidite, ja moram nešto da vam kažem. Opet se vi i ja raspravljamo. Malo pre ste rekli da je uzrok to što niste pevali trema. Ja stvarno ne znam o kojoj vi tremi pričate. Eto. Ja jedino kad pevam, onda nemam tremu. Pošto se ne odglasi, ne vidi ne po glasu, ne čuje se, ali ovako dok ne stignem do toga, onda je... Dok ne počnete, onda... Ma, da. Da nije jača polovina imala nadimak trema. Nisam mogla pevam zbog treme. Predaj to. Mare. Evo, ja ću... Aneta, ajmo Aneta. Gospođa Dušice, odlično zvučite. Ali imam jedan veliki pozdrav za vašu unuku. Zato što se zove Lena, imamo mi u Makedoniji jednu pesmu za nju, a ona se zove Leno Mori. Kako ide? Pa ako mi dozvolite da otpevam jednu strofu. Bravo. Tvoj te oči, Leno Mori, vodenski čereši se, daj migi na mene, jas kada gi izedam. Merak, Leno Mori, merak da mi pomini. Sevda, sevda moja,
sevda da mi izlezi. Evo, jedan pogled. Bravo. Bravo. Hvala. Bravo. Ona je već navikla da je drugari peviju pesme s njenim imenom, vjerojatno izmišljaju po ceo dan. Malo je zbunjena, pošto čini mi se nije baš razumjela o čemu se radi, a? Da, ali baka prevedić. Da, da. Dušice, sjajan izbor pesme i sjajno pevanje, mislim, ja stvarno ne znam šta bih rekao. Svaka čast. A sad će tek biti sjajan deo, je li tako, Žiko? Sada dolazi muzička, molim. Hoće, naravno, prvo da se pozdravimo sa našom dragom Lenom. Dođi, Leno, ajmo ti ja ovamo, a Žika će naravno da prozove i da podršu muzičku. Naravno, zavljamo. Lepo stvorenje za ovo divno dete. A sada dođemo u onaj deo gde muzička porodica peva zajedno s našim kandidatima. To će večeras učiniti naš dragi Petar Mitić. Petre, dobroveče. Dobroveče. Petar Mitić je takođe jedan u redu mojih omiljenih pevača koji zaista dobro peva. Hvala puno, žele. Fenomenalno peva. Hvala. Da nije tako, ne bi sedeo ovde večeras. Žiko. Žiko. Jer ovo je emisija gde dolaze samo pravi muzički oficiri. Ili tako, molim, aplauz. Evo, Sale. Želim što kaže. Em što peva, em što je veliki drug i prijatelj, i on, i Steva, i Mira, i to su sve ljudi koje ja cenim. Od početka, kad su oni počeli, ja sam već bio na ovoj estradnoj sceni. I dan danas su isti onakvi pravi momci i devojke, nisu se promenili ni za cent. Hvala Zali, hvala majstore. Hvala. Molim te, pridruži se Dušanki, a mi ćemo pevati svi zajedno. Laži, laži, vere. Ajmo. Sa zadovoljstvom. Duet Selimova, Želičevski. Ajmo, pali! Thank you.
Dušanka. Samo ću na kratko pitati Anetu, da li si zadovoljna? Je li bilo? Svakako, da. O, da, uživala sam. Ma, sigurno. Kao i mi. I Lena i Dušanka idu iza scene. Hvala. Ulepšali ste nam večeras večer. A ovo je bio poslednji kandidat u večerašnjoj emisiji. Mi ćemo sada uživati u retrospektivi svega onoga što su nam oni pevali večeras, a žiri će za to vreme da odluči koji su to kandidati koji idu direktno u četvrti krug. Umrla ne bih da zadnju bitku bijem, želela ne bih da gorku vodu pijem, a srce jadno stalo bi moje, da nije ljubavi tvoje. Sedna glava, a mi srno mudrosti, šikne li vin, ko će da me obavesti, da me ovo vreme prestiže. Umorna sam da sve meni su, moju ljubav uzeli i potrošili krivi ljudi. Utjehu, dajte mi utjehu, za dušu slomljenu, za ranu na srcu, za ljubav nevjernu. Zaslužilo vaš aplauz i naklonost publike, ali ćemo čuti aplauz i naklonost žirija, kakva je bila. Ko će da saopšti odluku? Predsednik. Vredsednik? Ja neću. Predsednik. Ja ne. Pa neće, Aneta. Pa predsednik, ko je predsednik? Mislim da ne hoće. Kod nas kad radi... Našli ste me sad iz Makedonije, ja ću da kažem. Ane, evo imamo novo ime. Umetničko Ane, Aneta. Kod nas kad predsednik kaže da tako treba da se uradi, mi tako moramo. Tako je, mi poštujemo predsednika. Tako je. Naravno. Iako je sve dobrovoljno, tako da... Pa mora da bude. Pa ovako, znači ovo je najteži deo. Meni je drago što smo bili zajedno, što sam vas čula sve. Ali žiri je odlučio ovako kako je odlučio. Dalje idu Nataša Kuzmanović. Nataša Kuzmanović, bravo! I... Sve čestitke. I... Drugi ide... E, ovo je stvarno teško. Ajde, Mare, molim te, ti drugi pročitaj. Samo ti, kako smo mi sabrali, slobodno reci. Dušanka Radosavljević. Čestitam! Vidim da je bilo teško, ali šta da se radi? Stvarno. E, stop. Šta je sad? Evo, ja ću kao, ovaj, kako bih rekao, ombudsman ove emisije... učiniti sebi jedan plezir, pa ću izabrati ja još jednog kandidata, pre nego što ti pozoveš. E, čekaj, evo da se ja pomerim, evo. Po meni ovde u pevačkom smislu u ovom društvu zaslužuje prvenstveno, ili bar po nekom utisku zadnjih 4-5 emisija, mogu bih svih pet da pozovem ovde, ali bih voleo da Dundu dođe pored mene. Suljo Osmanović! E!
vas. E, od ova četiri kandidata, publiko draga, vi sad krenite. Glasite, molim vas tamo u režiji korespondenciju koja radi glasanje da imate u vidu broj 1 Frenki, broj 2 Leona, broj 3 Stipe i broj 4 Pero i Miloš zajedno. Molim vas, glasite, draga publiko, sada. Tako je, draga publiko, vi glasate, a ja ću podsjetiti naše gledaoce ko su prijatelji. Prijatelji Vitalisove Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Prijatelj emisije Urasan Forte, preparat od semena bundeve, obogaćen cinkom i vitaminom E koji pomaže u rešavanju problema sa uvećanom prostatom kod muškaraca. Urasan Forte sprečite da ne bude kasno. Net TV Plus, televizija za sve naše ljude u dijaspori. Gledajte najtraženije kanale iz Srbije, Bosne i Hrvatske na 6 uređaja u okviru jedne pretplate bez ugovorne obaveze i sve to probajte potpuno besplatno. Prijatelj emisije Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. A moji prijatelji i večeras ordinacija za estetsku i anti-aging medicinu, doktorke Marije Mitrašević, modna kuća Balašević i nakit Helena Dija. Javljaju mi iz režije da je publika glasala. I ona je odlučila, sada ćete videti šta i ko ide direktno u četvrti krug. Gledamo kako je publika glasala. I kao što vidite, ona je odlučila da direktno u četvrti krug ide Pero Miloš. Poštovani gledaoci, pozivam da odete direktno na našu Facebook stranicu Nikad nije klasno i glasate za svog favorita. Vidimo se za 7 dana. Laku noć!